Бог по тайству остаю си на своме своје руке, да на тако славимо свете тајне Бога тела и крви, да вас да курио, да вас да ујемо Богу од кукења, живи крају и дејству Духа Светога, Бог по све веке векова. Ova čaša novi je savez u mojoj krvi.
ovo činite kad god pijete meni živite. Doista, kad god jedete ovaj kruh i pijete čašu, smrt Gospodnje da vješćujete, dok on ne dođe. Riječ je Gospodnja. Boga. Riječ je Gospodina. Slava tebi, Kriste.